Pre početka razbacivanja naravno nasuli smo Geo 2+, i sada ćemo krenuti na njivu. Ovdje imamo za neka 4 hektara 600 kg. Što od Geo 2. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete bacanje Geo 2+ đubriva. Znači nastavljamo ogled, ovo će biti đubrivo koje će u 3. godini nastaviti da nam pokazuje rezultate na našim ogledima i naravno sami ćemo doneti neki zaključak kako deluje i koliko je efikasno. Evo, krenuli smo. Opa! Evo, Mika baca Geo 2, dok ja odmah tanjiram, odmah ga zatrpavam. Evo, vidjeli ste kako prva njiva izgleda, znači ovdje smo bacili Geo 2 150 kg po hektaru. Kontrola će biti NPK 3/16 između 250 i 275 kg po hektaru. Sad će Bojan da nam kaže zašto smo ovo tanjirali. Pa što smo tanjirali? Da unesemo biljne ostatke u zemljište, to nam je najvažnije i to je osnova za efikasno delovanje Geo 2+. Pazi, tebi ovi biljni ostaci imaju neku koncentraciju organske materije. Tu organsku materiju mikrobi moraju da razgrade kad ti to uneseš u zemljište i često se desi kad je taj odnos između ugljenika i azota u ovoj materiji, dalje kukuruzovina, pšenica, nije ni bitno, visok, da njima treba dosta energije mikrobima da razgrade te biljne ostatke. Kada nema hrane u zemljištu, oni će koristiti azot iz zemljišta i uskraćivat će ga biljci koji će tu doći. Tu Geo 2 pomaže tako što Geo 2, mi smo sad nahranili te mikrobe u zemljištu, dali smo im hranu, pokazao se kako se Geo 2 razlaže, on je odmah dostupan u zemljištu. Ove biljne ostatke će Geo 2 sada da razgrađuje, odnosno mikrobi koje je Geo 2 nahranio, mnogo lakše i na taj način ćemo čuvati hranu za sljedeći usev. Nastavljamo, idemo dalje pa ćete vidjeti sljedeću njivu. Znači ovdje vidjeli ste suncokret bio, predusev sejemo pšenicu. Sad idemo na sljedeću njivu gdje je bio kukuruz, gdje ćemo verovatno sejati ili kukuruz ili suncokret. Tako da nastavljamo. Vidite da smo krenuli sa ovim novim đubrivom Geo 2+, nastavljamo 3. godina ogleda. Bojane, mene interesuje da li ima neke razlike, gledalci pitaju da li se đubrivo brzo otopi, da li je dobro bacati u jesen, da li je dobro u proleće, šta je tvoj neki savjet i predlog? Ajde dve stvari, dakle prvo po Geo 2+, ajde u stvari dok mi pričamo da uzmem đubrivo pa ću ti ja staviti neku plastiku ćemo naći i pokažemo ljudima da li se to topi, da li se ne topi, a to je najvažnije iz prostog razloga, ako se đubrivo ne otopi u zemljištu, vi unesete granuli, ona stoji u tom zemljištu, apsolutno biljka ne može da svi granuli, znači to mora se otopi. Ajde, ja ću da nađem neku plastiku pa ćemo i to pokazati ljudima pa ćemo nastaviti. Evo, Bojan je isekao flašu, nasuli smo malo Geo 2. Evo, napričam neki mini ogled, znači Geo 2+. Dobro. I sipom vode, šta radimo, pa kao pravimo varijantu pala kiša, znaš. Isto se desi i ostavit ćemo ovdje dok mi pričamo, nek stoji. A ja i ti, tu smo na njivi, ja ispričamo po Geo 2+, kasnije ćemo promešati da vidimo da li se otopilo i to je to.
Ono mora da se otopi u zemljištu, to je poenta svakog đubriva, da se ne ponavljam. Ako se ne otopi, automatski znate da biljka to nije usvojila. Najveći problem sa kanom, kan se teško topi, često bude problema, ljudi ga daju tamo negde martu, aprilu, bude suvo, ne bude padavina, problem. Mislim si dao, a zato u stvari ga nisi dao. Šta si rekao, Bojane, znači da čujemo razlike i prednosti Geo 2 Plus naspram Geo 2? Geo 2 Plus i Geo 2 su potpuno slični, da ne kažem isti proizvodi, a ovaj Plus označava da smo dodali alge, pošto pričao sam ti, Allmix kompanija iz Francuske, na Okeanus imaju dostupnost algi. Alge su ti 8 sati pod morem, u slanom, 8 sati rade fotosintezu, kada uspeš da izvršiš njihovu žetvu i da njih izvučiš neke polisaharide, šećere, vitamine, minerale i da ih ubaciš u neki proizvod, dosta je to komplikovano, to je patentiran proizvod, tako da taj plus označava alge, posebno morske alge imaju veoma, da kažem, značajan i velik uticaj na rast i razvoj biljaka, na uticaj u stresnim uslovima, tako da kažem, unapređena verzija onog Geo 2 na koji su ljudi navikli. Osnovna razlika i ono šta bi trebali ljudi da vode računa je da zbog tih algi povećali smo aktivnu materiju u samoj granuli, tako da upotreba po hektaru je manja, to sad i tebi govorim. Upravo sam to sad htio da te pitam, jer me to pratioci pitaju, dobro? Jeste, dakle nećemo koristiti 200 kg, ti si ratar, nećemo koristiti 200 kg, koristit ćemo 150 kg po hektaru, pričamo o pšenici, kukuruzi, soju, suncokret, sve ono što ljudi rade u plodoredu. Što se tiče voćara, povrtara, ima i pratite i oni naravno, 250 kg po hektaru je preporuka za Geo 2 Plus. Dakle, Geo 2 Plus isto kao i Geo 2 ima direktan uticaj na zemljište. Ideja je da aktiviramo mikrobnu aktivnost zemljišta. Nažalost, ove klimatske godine će biti sve gore i gore, suša nas više ni ne iznenađuje, to je nešto sa čime smo se pomirili da, šta ja znam, tamo u julu imat ćemo tople talas ili u augustu, tako da treba da nađemo načine kako da pomognemo tim biljkama koje su danas, koje će vam biti sledeće godine na njivi. Kažem, prvi i osnovni način je da imaš dobro, kvalitetno, plodno, koliko je moguće zemljište i da ga čuvaš takvog. Dakle, nećemo da koristimo ono što nam je priroda dala, a već ajde da probamo to obnovimo i da ga čuvamo. Ljudi su obično navikli 3.15-ke, 3.16-ke, ova godina je još jedna godina u nizu gde ti apsolutno ne vidiš razliku između od njive do njive šta je ko koristio đubriva i to je već, da kažem, ozbiljan problem, jer prosto nije normalno da znaš da li si koristio najskuplje đubrivo ili si koristio najjeftinije đubrivo. Pa kad si već spomenuo cene, dosta pratilaca pita kada se očekuje neka ekonomska isplativost, pošto je to ljudima najbitnije. Ljudi nisu baš ni svesni da se treba sačuvati zemljište, ljudima, znaš da ljudi propadaju, prvo se gleda opstanak neki i zarada i zato to je pitanje kada se očekuje ekonomska isplativost što se tiče Geo 2 đubriva, jer je bila neka priča da posle 3 godine bi trebalo da bude otprilike to negde da isplativo. Sada šta ti kažeš, da li misliš da je to realno ili ne? Svakako je realno i tu imamo dve stvari. Jednu stvar možemo da merimo, to je kad se kukuruz, suncokret, pšenica, soja odnese na vagu i vidimo šta smo uradili. Drugu stvar koju ne možemo da merimo je uticaj humusa, uticaj organske materije, razgradnja organske materije. Dakle, stvarno mislim da ti ove njive koje imaš ćeš nekom da ostaviš, znaš, nećeš, nadam se da ih nećeš prodati, a taj neko treba opet da nastavi tu poljoprivredu da radi. Dakle, moramo da vodimo račune o budućnosti. Geo 2 upravo to radi, hrani biljku, ali ima direktan uticaj na zemljište, možemo da merimo kroz analizu, radit ćemo i to nikakav problem nije, već posle 3. godine ćemo raditi. Što se tiče ekonomske opravdanosti, imali smo neke rezultate, ako se sećam na suncokretu što smo radili, to je ekonomska opravdanost. Kada govorim direktno o ceni Geo 2 Plus u odnosu na MPK, spomenuo sam 150 kg po hektaru. Ako ljudi daju 250-300 kg 15 recimo ili 16, kada i o tom delu pričamo o ekonomski isplativosti, Geo 2 Plus je apsolutno isplativ, čak je i jeftiniji kad napravimo cijelu kalkulaciju, zato što ga ne ide 250-300 kg, ide ga 150 kg po hektaru, radi dve stvari, da se ne ponavljam, direktan uticaj na zemljište, ali i hrani biljku. Već posle 2. 3. godine
ne prizijam loše godine, ali kad dođe neka stresna godina, tu Geo2 odskoči. Kako odskoči? Pa zato što rastresitije zemljište omogući toj biljci koja je na njivi da ima gušći korenov sistem, da prodre dublje u zemljište, razbije se taj plužni đon, dođe se do neke vlage, dođe se do nekih hraniva, tako da i ta ekonomija bude u nekoliko procenata, veći prinosi budu sa Geo2. To sam video u ovoj godini na mnogo slučajeva. Dobro, pošto smo ti i ja baš uvek opširni, evo već sad i ovo smo malo produžili, ali molim te još za jedan kratko odgovor. Koja je preporuka, znači kada se baca, kako da se radi, znači ako ide tanjiranje, ako ide oranje, molim te što kraće? Najkraće moguće, ako tanjirate za pšenicu, to su i neki tvoji, gledao sam tvoje klipove, neki savjeti, dakle radit ćemo pre tanjiranja. Dobro, koliko, ali bitno 15-20 dana, jedan dan može, ne bitno, da li treba da pokisne ako postoji mogućnost? Kad pričamo o pšenici, barem 1-2 nedelje pre setve bi bilo idealno, ako je moguće da se taj deo posla odradi. Ljudi koji to više godina koriste, kao što sad već i na tvojim njivama se više, uopšte nije problem da to bude 5, 6, 7 dana, zato što je višegodišnja upotreba Geo2, tu neće biti nikakvog problema. Što se tiče kukuruza, suncokreta, dakle dalje oranje, tu nije bitno, to sve stoji. Nije bitno, to stoji pa stoji. Što se tiče konkretnog odgovora, a Geo2 može na parceli da vam stoji po 10 dana, a da ga ne unesete u zemljište. Dakle, nešto se dogodilo, pokvario se mašina neka, nešto, bože moj, nisi stigao jednostavno da uradiš, nije kao ureja da isparava na suncu, na toploti, možda stoji, ništa se loše neće desiti. Idealno je, sad ćemo to i pogledati, ono što sam ljudima pokazao, da posle toga neka vlaga padne, neka kiša, bit će i neke rose, tako da vlaga, odnosno kiša je nešto što topi Geo2 i ne samo Geo2, nego sva đubriva. Sad za kraj šta nam je ostalo, samo da ovaj mini ogled što nas dvoje radimo, da pokažemo ljudima da li se Geo2 plus otopio ili se nije otopio. Dobro. Ja kažem... Dobro, prošlo je neki 7-8 minuta. Ja, ajde sad da vidimo, da. Evo vidiš, on je skroz krenuo da se topi. Jasno. Ja sad kad ga promešam, ti što možda snimiš, tu nema... Da, nema granula više. Tu granula više nema i to je najvažnije, ovo je hrana kad padne kiša, odavde kad uđe korenov sistem može usvojiti neko hranovo. I da je ušao korenov sistem, one granula ne može usvojiti. Ako uđe u ovo, apsolutno. Jasno. Ja ću to i prosuti ovde, evo malo. Na detelinu. Maja. Skroz se otopilo, nema tu ničega. Dobro. Je li to Bojane što se tog tiče? Pa to je to. Mogu ljudi da odradi moj savjet, neki mikro ogled, slobodno. Kupili ste neko đubrivo, neko mi je rekao da je super đubrivo. Sipaj ga u vodu, napravi ovaj ogled da je to kiša. Ako se ne otopi, ako ti ostane neki kamenčići, neki talog, apsolutno to đubrivo, mislim, možda ono radi, a što bi nosio kamenje u njivu, meni to nikad neće biti jasno. Dakle, nosač đubriva mora da bude nešto što se topi da bi uneo ta hraniva u zemljište. Važi, dobro, hvala Bojane. Molim. Evo, stigli smo na drugu njivu, ovu ste možda prepoznali što smo radili ogled ovih gustina, međutim tu zbog toga nismo mogli da merimo kako smo prošli sa Geo2, tako da sada ćemo normalno raditi, ovaj put nećemo praviti takve eksperimente, ništa, naravno Mika će odmah da baca, a samo će na brzinu da nam kaže Bojan još jednom, znači i ovdje tanjiram, jel tako? Isto da zatrpam, iako će to za jedno mjesec dana biti orano, jel tako? Tako je, da. Tanjirat ćemo olakšati oranje svakako, tako da, a pomešat će se biljni ostaci, mikrobiologija zemljišta počinje da radi i to je ono što Geo2 pospešuje. Dobro, tu smo, da, vidjet ćemo prinos, tako je. I znači, ono što nama ostane ovdje da radimo, to je samo prinos i ono što daje populacija. Dobro, ali ja to i objašnjavam pratiocima, znači, čak i da bude lošiji prinos sa Geo2, mi ćemo dobiti nešto što se tiče kvaliteta zemljišta, jel tako, to treba objasniti. Ali ako budu velike razlike ili zaostatak, onda Geo2 ne radi. Ali moramo da, ovo je 3. godina da mi radimo ogled. Tako je, da. I ne bi radio nešto u čega ne veruješ, barem malo. Tako da, ja radim sve redom, da. Sve radimo. Nema tu ništa, nije sporno. Radili smo 7-8 puta sam ja išao s tobom da merim tamo. Nijednom do sad nismo imali problem. Nijednom. Geo2 je pratio EPK. Što se tog tiče, saradnja je korektna. A ovo je samo ogled što radim kod tebe, ja radim 100 ogleda.
na stotine parcela i da mogu se ljudi jave. Nigde do sada nisam imao problem da je GO2 imao, ne znam, tonu manje. Katastrofalne rezultate. Nigde. Pa dobro, to je A ono što ne možemo da merimo, a merit ćemo sledeće godine analizu zemljišta, tako je, pH, humus, organska materija, strukturu zemljišta, to ćeš sam reći. Penetrometrom, tako je, da vidimo koliko je tvrdoća, jest. Ima nešto što ne možemo da izmerimo, nažalost, a ovo što možemo da merimo, GO2 je do sada pratio bez ikih problema. Ok, evo čuli ste Bojana, Miko, krećemo ti i ja. Znači ovdje bacamo GO2 18 metara i pošto je njiva 36 metara, pardon, GO2 plus i pošto je njiva 18 metara jedna strana, druga 18, znači kontrola će biti također 18 metara, tamo ćemo isto baciti NPK 3/16 oko 250 kila, ako bude suncokret, a ako bude kukuruz 275 kila, to još moram donijeti odluku jer danas moramo baciti to. Može. Evo vidite, sad je ovu drugu njivu, znači Mika vidite baca GO2+, ja odmah tanjiram prvi put, pokušavam koliko je moguće što bolje da ovo zatrpam i poslije ću iz drugog prohoda napraviti da bude za setvu. Uglavnom to je neki plan i tako ćemo da uradimo sve njive zato što ljudi iz GO2+ traže da se to odmah istanjira. Stigli smo na treću njivu, tu radimo sada već treću godinu eksperiment, imali smo prve godine suncokret, sa GO2 prošle godine smo imali pšenicu sa GO2, sad ćemo imati kukuruz sa GO2+, tako da ovdje sada, pošto ne znam da ćemo imati dovoljno GO2+, ovdje ćemo bacati sad 18 metara i resto će sve biti kontrola. Na kontrolu ćemo također baciti, pošto će biti kukuruz, oko 250 kila po hektaru ruske 3/16, ovdje normalno bacamo 150 kila po hektaru GO2+. Miko, nastupaš. Mi smo se ovdje dogovorili s tobom zbog mehanizacije i tvog vremena, ti možeš sad odmah da zatanjiraš, to nije problem. A kažem, zbog ljudi koji ovo gledaju, ako ne može taj dan, 2, 3, 5 dana postoji GO2 i 10 dana da stoji na parceli, da pade neka kiša, nikakav nije problem. Sigurno ne smetiš bolje. Nikakav problem nije da ne brinu, mislim. Ali ako jako dugo stoji na nekom vetru i na suncu, to nije baš dobro. Tako, ali neće biti problem 10-ak dana da mu stoji, nikakav problem nije. Kad stigne, odradit će tanjiranje, oranje, što već budu ljudi radili, kaže mi smo uspjeli s tom da se dogovorimo, ti imaš vremena pa ćeš sad odraditi, ali za ljude što gledaju, mogu da razbacaju, nek stoji, nije problem. Kao što ste mogli vidjeti, Mika je bacio ovdje GO2 a evo vidite, ja sad to pokušavam da zatrpam tanjiračom. Vidite na oranju kako to izgleda i kako ide, to sad puno tone, ide previše duboko, ali tako mora, šta se radi. Zatrpat ću ovo i idem i ja onda na sljedeću njivu. Evo vidite kako to sad izgleda. Tako će izgledati sve ovo što zatrpam. Imam tu još jedan i po krug. I idemo dalje. Evo stigli smo na, koja nam je ovo, četvrta, peta njiva? Četvrtu njivu, ovdje smo imali prve godine GO2. Kao što ste vidjeli, rezultat je bio odličan što se tiče prinosa. Meni je bilo malo sumnjivo da je ovdje nešto falilo kukuruza, pošto je slabo jako komušike bilo ovog listine, tako da ću sad još jednom preleteti dronom da kako to izgleda, a Mika će nastaviti da baca i ide se onda dalje na petu njivu, to je tamo ono gore pod bregom gdje smo imali pšenicu, tamo ćemo imati kukuruz. Ovdje isto još nisam odlučio da li će biti suncokret ili kukuruz. Mika kaže da je 2 godine za redom kukuruz na kukuruz, tako da će onda ipak biti suncokret. A u nekoj ludoj varijanti moguće je da ovdje posijemo i pšenicu. Ništa, uglavnom radimo. Ovdje sada vidite posle GO2+, što bacamo mešano đubrivo u sličnoj vrednosti, da bismo mogli te kontrole da izvršimo, i to je otprilike to za ovaj video. Hvala vam na gledanju ovog klipa. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!